Pre svega dobro jutro i hvala vam što ste došli. Prema informacijama koje ja imam, sva biračka mesta su otvorena na vreme, svi birački centri su otvoreni na vreme i glasanje protiče u najboljem redu. Kao što i sami možete videti, kao što se i sami možete uveriti, građani opštine Severna Mitrovica od ranih jutarnjih časova u masovnu velikom broju krenuli su ka biračkim centrima da daju svoj glas, to je da iskoriste svoje biračko pravo i podrže svoje kandidate za gradonačelnika i kandidate za odbornika. Naravno, pozivam sve građane koji nisu iskoristili jutros to pravo da u toku dana prošetaju do biračkih centara, iskoriste svoje biračko pravo i podrže svoje kandidate. Naravno, uz poštovanje svih preporuka zdravstvene struke, to je poštovanje svih epidemioloških mera. Hvala vam. Kako su vaše očekivanja? Kako su očekivanja vašeg izbora? Pa ne znam konkretno na šta mislite, pošto je predizborna ćutnja. Ako me pitate šta mislim, očekujem ubedljivu pobedu. Hvala vam još jednom. Jedno pitanje je samo kratko. Da, izvolim. Vi ste juče na konferenciji rekli da je celokupna Srpska lista jedinstveno bila protiv izlaska na izbore, ali da je ipak u konsultacijama s predsjednikom odlučila kako je moguće. Ja ću vam odgovoriti u toku dana ili kasnije malo, jer sad nije tema, ako dozvolite da kandidat za gradonačelnika da izjavi. Hvala. Dobar dan svima. Kao što je gospodin Rakić rekao, izborni proces protiče u najboljem redu, uprkos izazovima i teškoćama koje smo imali pre samo nekoliko dana. Nadamo se da će izborni proces završiti u najboljem redu, da će građani reći svoje na izborima i da ćemo na izborima odbraniti svoje pravo za slobodu govora, odbraniti svoje pravo na naše pismo, odbraniti svoje pravo na slobodu kretanja. To je to. Hvala vam.